Dakle, želimo na neki način da poručimo da ima probleme koje mora da rešava. Ja na Facebooku. Malo da opremo. Za dva para blizanaca i za... Znači, ide dva hrana, dve... Ište to vi? Volite mi ko... A ne vidim pa mi ja? Izvolite. Dajte ovoj ženici isto. Kako beš ime? Djete dovoljno. Dobro. Remi među domaćima. Dobro. Kad se mogu. To pamtim još svaki godine. Pa da je mene da imaš. A Valentina ćete da dovedete kad vas pozovemo, da si on za sebe primi trenerkice i ovaj... Hrana, ovoj ženi. Dobro. Tri paketa su ostala, jedan da damo za rasnicu hranu.